Ženski razgovori po tekstu Duška Radovića i sjajna glumačka ekipa večeras izlazi na scenu dvorane parka. Aranđelovčani su spremni, imali smo prilike da vidimo, publika polako ulazi u salu. Sa nama je jedna od omiljenih domaćih glumica Vesna Čipčić, koja će nas malo uputiti u to šta večeras očekuje Aranđelovčane u pozorištu. Pa mislim da će se Aranđelovčani večeras, ne da mislim, nego sam sigurno da će se lepo zabaviti. Predstava koju igramo, pa ne igramo je ni 39. godinu. Znači, predstava koja nama glumcima donosi toliko mnogo zadovoljstva i radosti, a onda nekako razmišljam, sad već posle ovoliko dugo vremena koliko je igramo, ne znam da li nam je lepše kad smo na sceni ili kad se družimo ovako privatno, jer smo stvarno sjajan uigran tim, pa Bože moj, toliko smo već zajedno, skupa, toliko smo odigrali predstava, nebrojeno, oputovali smo maltene pola zemaljske kugle, da ne pričamo o regionu, da su nas vraćali na ponedelju dana u Pazin, da ponovo dođemo, jer možemo ponovo. Predstava koja govori o odnosu muškarca i žene na nekako, čini mi se, najduhovitiji mogući način, onako pogađa u centar, i to je ono što je zanimljivo očigledno publici, jer se svako iz publike pa bar pet puta pronađe u ovim našim tekstovima i u tim odnosima muško-ženskim. Radujem se da smo večeras u Aranđelovcu i čudno mi je da do sada nismo igrali ovu predstavu. Igrali smo, kažem, gde smo sve putovali, od Engleske do preko Švedske i ne znam, sad smo se vratili iz Nemačke, bili smo na gostovanju, za tri dana putujemo u Beč, a da nismo stigli do Aranđelovca. Evo, stigli konačno i radujem se jako. Ja sam baš dok smo putovali ovamo sam pričala koliko smo divno snimali ove kalkanske krugove ovde i kako me sramota što sam tek sad zapravo na pravi način upoznala i mentalitet ovog naroda ovde i dobrotu i srdačnost i lepotu ovih predela, tako da se jako lepo osjećam večeras. Dobro nam došli u Aranđelovac i naravno dođite nam opet kad vas put nanese, ne samo poslom, već i privatno. Bukovička banja je nešto što vredi posetiti. Pre nego što smo počeli ovaj razgovor, od vaših kolege na sceni smo čuli: nemam ja pola sata za ženski razgovor. Zašto ženski razgovori traju duže nego muški? Ženski razgovori duže? Pa zato što mi nekako bolje uspevamo da percipiramo ceo taj odnos, ne samo muškarce pored nas, nego i ceo taj odnos, kompleksnost tog odnosa. Nekako mislim da su muškarci malo opušteniji i lagodnije sve to prolaze, a žene to moraju da propuste kroz svaki onaj, kako bi rekla, kroz svaku šupljinu, da se sve to ispuni, da se sve to lepo obrazloži, da se sve to lepo, kako bi rekla, analizira, da nam se ne bi dešavale te greške ponovo. Ovaj komad publiku ne ostavlja ravnodušnim, naprotiv, unosi vedrinu, unosi dobro raspoloženje, koliko nam to fali u svakodnevnom životu. Tako je, naravno. Zaista, gde god smo se pojavili, gde god smo igrali ovu predstavu, to su bile salve i smeha i aplauza. Jedino u Crnoj Gori se sećam da su nas malo nagrdili, pogotovo mene, pošto sam ja onako najoštrija kad je kritika muškaraca u pitanju, i onda su se malo muškarci ljutili tamo, ali smo na kraju ipak izvadili stvar, što sam ja izašla na scenu i rekla na koncu predstave: ljubav srce slama, ali ne nudi spas, teško je sa vama, još teže bez vas. I tako sam se nekako izvadila. Mene zanima šta vi mislite o braku kao instituciji. To da zaključimo, da bar odemo odavde sa jednim zaključkom. Jo, pa ne može biti mnogo tragičan ako se ozbiljno shvati. A može biti i razumno da ako ga shvatite po zezanjem. Šta kako? Bože, ko zezanje? I šta, prođe 25 godina, kaže, proslavili smo 25 godina zezanje. Srebrno zezanje, idemo na zlatno, pa što ne ide, ne ide. To vam je moj savjet ako hoćeš da sačuvaš i sebe i njega. Znači, samo zezanje. Ja sam ovom mom
ko je to bio veše? Četvrti. Ja sam njemu rekla, Riko, znaš šta, pa ti možeš da odeš, ti možeš da ideš, mislim, ti možeš da odeš. Najviše 10 koraka tu te stižem i likvidiram. Sam ja kuvan da ti mene ostaviš. Dosta ste mi opuštili.